se nalazi tu emisiji Lufti. Pozdrav svima, gledajte emisiju Lufting. Tri dana, 9 zona, 60 učesnika, na 10 lokacija u gradu, Love Fest. James Zabiel, Alex Nigeman, Noir, Darkwood Dub, SARS, MVP. Vrnjačka Banja, od 3. do 5. avgusta. Veliko mi je zadovoljstvo, dragi gledalci, da najavim 6. Love Festival koji će biti održan od 3. do 5. avgusta u Vrnjačkoj Banji. Sa nama je Geri, svaka čast, 6 godina, rođendan 6. Nekoliko... 6 godina smo zajedno, 6 godina smo zajedno. Zajedno, plus još više vina, drugih aktivnosti osim muzičkih događaja, pa zapravo o čemu se radi? Pa baš tako, mada ja bi u početku možda i preskočio taj uvodni deo, pošto je ti svake godine onako najavljamo isti taj uvodni deo. Da, uvek nešto. Samo menjamo godinu i uvek ostaje letnja pozornica. Mi smo rešili da ostanemo i dalje pri tome da Love Festival bude na letnjoj pozornici, s tim što smo ove godine festival digli na zaista veliki, na visok nivo, time što smo dodali nove zone. Znači, svako ko dođe u Vrnjačku Banju imaće sem tog muzičkog dela mnoge radionice gde će moći da prisustvuje, da prati izložbe mladih umetnika. Pomenuti pozorišne, likovne, fotografiju, cinema, biće dosta toga. U principu, cela ideja i ceo koncept ovog godišnjeg festivala je afirmacija mladih umetnika. Ove godine smo, evo, odvojio bi, ajde krenemo prvo sa line-upom, gde mi imamo ono, bukvalno svetske zvezde koje dovodimo na letnju pozornicu, Jamesa Biela, Alex Nigeman, Noir, Darkwood Dub, da izdvojim MVP, SARS, zaista dosta izvođača, otprilike nekih 60 izvođača će biti za 3 večeri festivala, s tim što će biti tu i nekih besplatnih zona gde će raditi, bit će i besplatni koncerti, tipa Stray Dog će biti u chill zoni. Ono što bi odvojio, to je eto te zone. Prošle godine smo mi kao organizatori vidjeli da recimo fali taj neki dnevni sadržaj, jer ljudi koji su recimo došli sa strane su imali taj noćni sadržaj, preko dana su više možda šetali, da, ili blejali. I onda smo, samim tim prošle godine smo prvi put organizovali prijave za mlade DJ-eve, gde se prijavilo njih stotinak, videli smo da ima velikog interesovanja, onda smo rešili da ova godina bude godina afirmacije mladih umetnika. Cinema zona, ove godine mogu se pohvalim da je pristiglo 52 filma, od kojih smo mi izabrali 10, da kažem najboljih. Svi su bili dobri, ali smo 10 koje smo mi eto izdvojili, tačnije naš žiri izdvojio. I bit će emitovani prva dva festivala i treća večer je to neko revijalno večer gde će se dodeljivati nagrade i bit će revijalno prikazan film Revolucija. Zatim bi odvojio workshop zonu koja je totalno zanimljiva ove godine i gde će prvi dan biti skup svih volontera, njih ima ove godine 100 izabranih. Prvi dan će to biti neki sastanak sa njima gde će im se objašnjavati šta je njihov zadatak, gde će im se objasniti da treba budu društveno odgovorni i zajedno sa nama raditi ceo projekat. Sutradan, tačnije naredna dva dana su predviđena za društvene mreže. Znači, bit će više objašnjavaće brojni predavači koje to znači društvenih mreža i kako ih treba koristiti. Zatim bi izdvojio, ajde za ove najmlađe, Kids zonu. Kids zona će biti na našem dečijem igralištu i tu će roditelji moći da odu svoju decu. Biće razne predstave, biće, ne znam, crtanje, ono, face print, crtanje po licu. Onda bi odvojio Eko zonu. Eko zona će također biti zanimljiva, biće u koritu Vrnjačke reke, tu će isto biti brojna neka predavanja, edukacija. Zatim, ajde da vidim, zaista je veliki program, više ne znam, ja onako iz godine i godine dolazimo, sve veći i veći ovaj program festivala. Hvala ti, sve više i više, čini mi se da liče na, sad nećeš mi zameriti, na prve godine Exit festivala, kada je zaista bilo raznoliko sadržaja, puno lepih stvari da se vidi, a danas se svelo, čini mi se, na sve manje stage-ove, na sve skuplje karte i dobrodošlicu strancima. Prošle 6 godina. Pa baš tako. Mi smo krenuli, naime, sećaš se i ti, to je bila ideja jedne obične žurke na Mostu Ljubavi. I nekako mislim da je najzdraviji put nekog festivala kada polako raste. I to smo imali prilike da vidimo ovih godina da svi ti neki festivali koji su probali da bukvalno od prvog festivala naprave veliki festival nisu uspevali. I mislim da iz godine u godinu širimo program i raste festival, ali nekako ideja celog
cijela naša organizacija je bila da zadržimo nekako tu pristupačnu cijenu karte. I to je ono što mi imamo za razliku od drugih festivala. Evo, na primjer, nama je cena karte, promo cena je bila 999 dinara za 3 dana, što otprilike ispada nekih 300 dinara po danu. Sada je 1200 i tu cenu ćemo sigurno zadržati do samog festivala. Znači, za 3 dana imate kompletan program za 1200 dinara, što je zaista jeftino. Opet imamo imena koje su bile na brojnim festivalima. To Yellow Cab je skoro pisao baš o tome kako je Love Fest najveći festival elektronske muzike u Srbiji, što je nama ono zaista čast. I da, mislim da polako prerastamo u ozbiljan festival. Sam program ovogodišnjeg festivala pokazuje da to bukvalno jeste. I sama ta činjenica da prošle godine u Vrničkoj banji nije moglo da se nađe slobodan smeštaj pokazuje da je dosta mladih zainteresovano bukvalno za ovaj festival. Šta ste uradili ove godine po pitanju smeštaja? Po pitanju smeštaja ove godine smo zakupili jedan hostel i radimo Love Fest hostel, gde je cena prenoćišta 500 dinara za sve posetioce i otprilike imamo nekih 200 ležajeva slobodnih. Sada možda je već manji broj, ali 200 ležajeva smo mi zakupili, plus Love Fest kamp koji će biti ispred tog hostela, gde ćemo napraviti kamp naselje gde će svi moći da pristupu. U stvari, cijela poenta je, ceo festival se pravi, ja mislim da nama neka ciljna grupa studenti, znači neka ciljna grupa nam je od 20 do 30 godina i to su mladi ljudi koji najviše dođu se zabave. A ima i ovih od 40. Baš tako, i cenu karte treba prilagoditi njima, naravno i smeštaja, da mogu sebi da priušte jedno, mogu kažem, lepo letovanje, 3 dana, eto, u Vrnjačkoj banji. Ja ne bih nikako da prognoziram vreme, kad god sam prognozirao, bilo je suprotno. A sada je kiša? Pa da, jedne godine je bila kiša, ali ja, iskreno, meni je najbolji festival bio one godine kad je bila kiša, nekako najbolja atmosfera je tad bila. Jer ja sam imao utisak da kada je krenula kiša, da se svi razići, bukvalno svi su ostali i tek tad je počela žurka. Tako da nam je ono bio dodatni performans u sklopu festivala, ta kiša koja se pojavila tokom noći. Pratite Lufting, uskoro ćemo dodeljivati neke karte. Inače, vi iz Luftinga ste uvijek bili prvi sa informacijama, prvi sa intervjuima svih poznatih DJ-eva i ljudi koji su dolazili na festival. Tako da vidimo se ovaj godin na festivalu. Jeri, hvala ti više daleko. A vi, dragi moji, gde mi ode kamera? A vi, dragi moji gledalci, od 3. do 5. augusta u Vrnjačkoj banji, požurite, idite i dobro se provedite na Love Festu broj 6 2012. godine, prva noć Jamesa Bella, zadnja noć Darkwood. Ja sam Darko Rundek, vi gledate emisiju Lufting.